Počela su deca da dolaze u školu. Koju? U Vladislav Ribnikar. I u Vladislav Ribnikar, a verovatno i u druge. Roditelji greše ako ne šalju decu, bezbednosti je tamo na izuzetno visokom nivou. Ne treba da se sada plaše da će tu nešto biti. Treba se polako osloboditi straha, krenuti korak napred, ka životu ističu stručnjaci. U toku trajanja nastave u svim osnovnim i srednjim školama obezbeđeno je prisustvo školskog policajca. Činjenica da samo jurimo ocene, mi roditelji od naše dece, pa petice, pa četvorke, stalno smo u nekom takmičenju, umjesto da u deci razvijamo malo ljudskosti, da pomažu jedni drugima. To kaže profesor engleskog Borko Petrović iz Paraćine, koji je 2022. godine, znači prošle godine u New Delhi u Indiji, proglašen za najboljeg edukatora na svetu. On predaje engleski u Paraćinskoj gimnaziji i osnovnoj školi Stevan Jakovljević. On je jedan od naših gostiju putem videolinka, a u studiju su nam Mina Zirojević, član Saveta roditelja osnovne škole Branislav Ribnikar, i Miodrag Antić, predsjednik foruma srednjih stručnih škola. Dobar dan. Nije Miodrag, nego moj imenjak Milorad Antić. Izvinjavam se, Milorade. Predlažem prvo da proverimo, vidjeli smo da je na video linku najbolji edukator, najbolji nastavnik na svetu prošle godine, gospodin Borko Petrović. Gospodine Petroviću, vama dobar dan. I prvo nam kratko na početku recite, ko je vas praktično predložio i kako ste došli do New Delhija? Prvo dobro jutro, dobar dan kako kome, ko je kada ustao. Sve najbolje i vama i vašim gledacima i gostima u studiju. Dug je to put. Skoro sam pisao jedan članak jer malo mi je dosadilo da ponovo objašnjavam celovit put od 2004. do danas, kako sam postao edukator i šta me sve pratilo na tom putu, ali najkraće rečeno je da sam jako dobro i vredno radio, da su to primetila neka udruženja, najpre udruženje Živojin Mišić, koja bira najbolje edukatore Srbije svake godine, tako sam ja 2017. postao jedan od najboljih edukatora u Srbiji, zatim 2019. udruženje Aneksiju najboljih nastavnika Balkana, odnosno na prostore u bivše Jugoslavije, tako da su me oba udruženja po jedan put kandidovala za najveće svetske nagrade. Nažalost, kada me kandidovalo udruženje iz Srbije, pre tri godine nismo mogli da odemo jer se desila pandemija, ali evo prošle godine me kandidovalo udruženje Aneksiju, najboljih nastavnika na prostoru bivše Jugoslavije, i eto, ja sam odlučio da odem i predstavljam to naše udruženje gde ima jako sjajnih nastavnika, učitelja i profesora, i bila mi je velika čast da sa tom našom malom odabranom delegacijom budem u New Delhiju i primim to laskavo priznanje. Petroviću, razlog zašto smo vas zvali je nekoliko činjenica vezanih za vas o kojima ćemo govoriti tokom emisije, ali sad mi na početku govorite da li je tačno, da moram to da pročitam, da svojim gimnazijalcima svake godine, pazite, znači svake godine puštate film o prvom masakru u školi u Sjedinjenim Američkim Državama da bi im pokazali kako u obrazovnom sistemu i generalno može da dođe do otuđenja pojedinaca, nedostatka empatije i šta usled toga može da se desi. Šta vam je motiv da to činite? Su mi moji profesori sa fakulteta, imao sam sjajne profesori. Ja sam, znate, osim toga što u naslovu svog diplome, sam diplomirani filolog za engleski jezik, ja sam takođe i za književnost. Književnost je od uvijek bila moja strast, imao sam sjajne profesore književnosti, jedna od njih je bila profesorka iz Beograda, dr. Ljiljana Bogojeva Sedlar, nažalost preminula pre par godina, ali ona nam je ulila tu strast ka traženju, da kažemo ono što mi zovemo meaning of life, značenje života i smisao života uopšte. Pa tragajući za tim smislom života kroz tu književnost, mi smo sveobuhvatno izučavali psihologiju i pedagogiju i filozofiju, i da bismo ušli u umove svih tih autora na kraju poslednjeg Šekspira, taj kurs koji mi je bio poslednji ispit, izučavali smo prirodu jednostavno čoveka,
jedna loša stvar u toj njegovoj prirodi je ta agresija koja nikako ne možemo da se rešimo, ali moramo naučiti da je kontrolišemo i da budemo obazrivi, da znamo da je tu, da vreba iz prikrajka kao zver i da ne damo da nikada da iskoči iz džungle, kao što kaže Henry James. Tako da ja svojim đacima, osim onog redovnog plana i programa u koji sam obavezan da isporučim svake godine, puštam određene filmove kao što su Društvo mrtvih pesnika ili Pijev život ili Frankenstein i tako da je. Svaki od njih nosi neku određenu moralnu poruku i to je ono što njima objašnjavam, iako su mladi, nisu nikad gledali čuvenu seriju kultnu Grlom u jagode, kako se postaje čovek. Dakle, na mojim časovima jako mi je bitno da ja njih gledam svake godine, da oni rastu kao ljudi. Da bi to uradili, moraju dosta da čitaju. Pošto mnogo ne čitaju, baš i teško im je, i oni to sami priznaju, da nemaju vremena. Ko ne dođe u moj book club, klub čitanja koje imamo u gimnaziji, on može da pogleda neki film, zašto da ne, i poruka će u svakom slučaju biti ista. Tako da mi, jedan od filmova koji gledamo i gde izučavamo jednostavno korene agresije, probleme savremenog društva, između kojeg su i rasizam i mnoge druge stvari, izučavali smo i to šta može da se desi u jednom tako uređenom demokratskom društvu, gde deca mogu da udare na decu, odnosno to što nas najviše boli To je bila jedna od tema za naše čuvene debate, jer na svakih par meseci biramo jednu temu za debatu, a pošto nam je interesno područje engleskog jezika, govorno područje engleskog jezika, tako da dosta stvari, govorimo o mnogim stvarima koje se dešavaju u Britaniji, Americi, Australiji, Kanadi i tako dalje. Tako da jedna od tih tema je bilo izučavanje te agresije, zašto je došlo do toga, da li je moglo da se spreči i da... jer ja sam od uvek pričao đacima, ne smemo se toliko opustiti jer mi jesmo prepisivači, ne baš toliko dobri zapadnih vrednosti, ali postepeno te zapadne vrednosti tuđu do nas, a sa njima dođu određeni problemi. Gospodine Petroviću, vratit ćemo se vama nešto kasnije, imamo goste u studiju, puštate im to da bi pokazali šta može da se desi, kod nas se to desilo, nažalost. Mina Zirojević je... Predsjednik ili ti si član? Nisam član, da. Kako izgleda povratak dece u Vladislav Ribnik? Prvi dan je bilo dosta dirljivo zato što su se svi zajedno skupili kao odelenja i onda se videli sa svojim razrednima ili učiteljima, što je bilo jako dirljivo i s jedne i druge strane bilo i plakanja nas, naravno, njih isto tako. I onda su zajedno ulazili u školu. Tih prvih dana nekako držao je taj šok, međutim sada stanje je sve nekako, moram da priznam, gore i gore, gde oni postaju realniji šta se sve desilo. I imaju dosta nekih trauma koji sada izlaze. Hvala psiholozima, psihijatrima i svima ostalima koji su u školi i koji pomažu, jer mi roditelji se nismo susretali s ovima, a i teško je objasniti svom detetu, ipak je bolja ta stručna pomoć. Ali da je teško, teže je sad nego što je bilo kad su ušli u školu. Vlada je prihvatila onih 7 zahteva saveta, između ostalog i ta stručna pomoć i tako dalje. Meni interesuje onaj jedan zahtev o rekonstrukciji događaja. Jedan od njih, je li tako? Taj zahtev. Šta je tu vlada rekla? Kako će se to desiti? I zašto ste tražili uopšte rekonstrukciju događaja? Pa to je u stvari 7.2. Roditelji odelenja 7.2, koje je najviše pogođeno, dakle je i ubica i većina žrtava, su došli sa tim predlogom. Njima bi bilo lakše da vide, odnosno da znaju šta se i zašto to tako desilo. Mi smo naravno potpisali kao savet roditelja sve što su oni na tom spisku napisali, jer su oni objasnili da bi njima i deci bilo lakše da znaju tačno šta i zašto se dogodilo. Nekih predloga će biti još u tome što 8. razredi sada za 10 dana će morati da polažu prijemni, a nisu nešto u stanju da sada pokažu svoj maksimum, tako da ćemo videti šta će, koji će još zahtevi biti i kako će se sve to rešiti. Ministarstvo nam izlazi u susret koliko može, tako da sam siguran da ćemo naći neko rešenje. Još jedno pitanje. Ministar prosvete je podneo ostavku. A direktorka škole se nešto nije oglašavala. Ima li... Sem jednom, Zoran. Dobro. Ima li razmišljanje u savetu da je ona odgovornija nego ministar?
Pa ministar je dao ostavku zbog toga što mu je moral i etika to tako nalagali. Nije toliko bio pritisak javnosti jer on je dao u prvih nekoliko dana kada je šok bio više usmeren na šta nam se desilo nego ko će dati ostavku. Tako da verujem da i ovo po pitanju direktorke zavisi prvenstveno od nje, a onda svih ostalih jer jednostavno neko smatra da treba, neko smatra da ne treba. Da. Gospodine Antiću, kako vi tumačite ta neka različita razmišljanja o tome da li deca treba da se vrate, uslovno rečeno, u školu u kojoj se desio takav masakar, do toga da treba srušiti školu i prebaciti decu? Prilično je onako konfuzno oko tog, ajde da kažem, povratka i nastavka. Ne samo za decu, nego i za profesore, verovatno. Izuzetno konfuzno i trenutno je stanje. Ministar jeste dao što je to dobro, na neki način moralnu ostavku zato što se to desilo u njegovom resoru. Ali je na prvom mestu direktor i okolina direktora organ čitav rukovođen koji je bio u školi treba da da ostavku. Direktor, kod tebe se to desilo. Ti si znao i decu, i pedagog, i psiholog. Kako se dešava posle dva dana da ode psiholog u školu? Kako se dešava? Jedina prava, ispravna odluka je prinudna upravo u toj školi. Ne možete vi da upravljate i rukovodite to školom ako se već desilo niz stvari i niz problema koje postoje. Sigurno da su postojili probleme. Znači, prvenstveno direktor, odnosno, mora da ostavku i privremene mere mora postojiti u školi. Znači, novi ljudi, novi psiholog, novi pedagog. Šta ćete se ti napustila posle dva dana školu? Mislim, i niz drugih faktora koje su uticali. Ja bih rekao, prvo bih okrivio tog roditelja, a ko si ti, bre, da natereš da je pištolj, puška njemu prijatelj? Ne drugar, ne drugarica, no pištolj je njemu najveći drugar i meci, i puška, i razne oruže koje ima. Znači, slušaj, ti si doktor, polagao si Hipokratovu zakletvu. Ti si da lečeš ljude, a ne da, recimo, pucaš ili bavi se tim sportom, ali ne možeš i dete od 13 godina. Prema tome, ovo je jezi pečat, recimo, tragedije i za tu školu, i za društvo, i za čito obrazovanje. A ne možemo mi tako lako da zaboravimo tu decu koji su izuzetno mlada. I ne treba. Niko i ne treba, znak sećanja mora da bude stalno. Prema tome to... Da, ali vidite, da li ja grešim kad kažem da je akcenat medija, društvenih mreža, mnogo više prema ubici nego prema žrtvama? Možda je to i normalno zato što ne možemo da shvatimo da je neko to uradio. Sa druge strane, da li je i tim roditeljima sad potrebno malo mira pa da se ne pojavljaju novinama, a mi ćemo se uvek sećati te dece kao nadprosečne i stvarno talentovane i ovo društvo je mnogo izgubilo njihovim nestankom, odlaskom negde drugde zbog toga što su bili na nadprosečni u svakom. Ovaj mali Čekić, on je i bio talentovan fotograf i svirao je klavir vanserijski, bio talentovan na mnogo načina i sva ostala deca, jer tu nekako u školi, o to ja znam pošto moje dete ide tu, ima jedno 20-30% ekstremno talentovane dece. Znači, baš onako su nekako talentovani za mnogo toga i navikla sam kad god se čuje naziv naše škole da to bude dobio je nagradu iz, ne znam, matematike, likovnog, sporta ili već nečega. Ovo je sada teško. Ja verujem da će i treba, već i sada izlaze priče o svakom o tom detetu, koliko su oni bili posebni i koliko ćemo svi za njima žaliti. Da vas pitam, gospođa Zirović, objavljeno je u medijima da je u jednoj beogradskoj osnovnoj školi su se đaci dogovorili i doneli odluku da 30 dana potpuno ostave mobilne telefone, da ne igraju video igrice. I posle 7 dana već se pokazao neki rezultat. Kaže, počeli su više da se druže, počeli su više da budu zajedno, počeli su više međusobno da kontaktiraju. Ono što su ranije, recimo, na školskim odmorima, svako se odvoji u neko svoje ćoše i igra neke igrice. Ili komunicira sa istim tim koji su tu u hodniku. E sad, hoću da vas pitam, da li ste vi možda na savetu roditelja u ovoj školi gde je počinjen taj masakr i taj zločin, da li ste razmišljali o takvom nečemu?
o takvom potezu kao što je ova škola. Ja ne znam koja je, možda vi znate, gospodine Matiću. Ne znam tačno kako se zove škola. Ne znam tačno kako se zove škola, ali smo mi... Ali je objavljeno, dobro. Da, da, mi smo bili zatečeni, mi idemo nekako, moram da priznam, 2-3 koraka iznad drugih škola zbog toga što smo zatečeni i ne znamo, nama je na savjet roditelja došla svi ti roditelji 7.2, pa nam je ta... Možda smo i mislili nešto, ali kad uđu roditelji takvog jednog odelenja, gde nekih nema, znate ih, to prevazilazi, neizrecivo je jednostavno i onda uđe neka tišina od koje ne možete da se oslobodite. Čak ne ni toliko tuge, koliko neizrecivog osjećanja nekog gubitka i svega ostalog, tako da ćemo mi tek videti. Ali ono što ja stalno apelujem, to je da nisu kriva deca. Mi sada vidimo koliko su oni široki. Ja sam, ne znam, mojoj ćerki rekla, ja samo želim da zaboravim ovaj dan, jer sam stvarno bila želala da zaboravim taj dan da se ikada desio, misli da ću time nešto da promenim, a ona je rekla ne, ja neću da zaboravim taj dan, ja hoću da idem u školu, ja neću nikada ih zaboravim. Što je, moram da priznam, bilo sramota mog osjećanja sebičnosti, egoizma u odnosu na njenu širinu, kao i na širinu te druge dece koje idu. Oni su mnogo bolji od nas. Mi patimo od nekih svojih, verovatno, trauma. To su roditelji. Znači, ovi roditelji, ove dece su oni koji su rasli 90-ih. I to isto treba staviti u neku liniju. To smo mi, deca rasli 90-ih, tako da i tu ima neke traume koje mi sad možda reflektujemo na tu samu decu, ali smo loši roditelji. To je ono, sve ovo ostale priče, ali ako vi možete da ostavite dete 6 sati, svako dete... Vi ste jedna od retkih koja to priznaje. Neće svaki roditelj kaže da je loš. Pa ne znam. Nego odmah baca krivicu ili nastavnika na sistem. Ako hoćete da vam sistem neguje dete, onda ga dajte u dom. To je vrlo jednostavno. Onda je sistem apsolutno kriva. Ovako smo mi krivi. Nije nikome lako da, ne znam, ja sam od početka igrala sve igrice koje je igrala ona. Da li mi je bilo dosadno? Jeste, da. Od toga da je neka Hello Kitty trčkarala po neke cvetiće i tako dalje, ali je ona ograničena ne time što ja njoj neću da dam telefona sat vremena, nego što ću da, tada kad je bila mala, da odem sa njom, da pravim piknik, da idem negde i već tako nešto da radimo i da nekako tako da kažem, guram u društvo da se vidi sa tim devojčicama i dečacima na polju, da se penje na drvo, da ne znam, igra se sa loptom i sve, i sve to što treba, naravno, da padne sa tog istog drveta, da ja se tresem negde sa strane, ali to sam radila ja i vi, verovatno svi i tako dalje. Tako da je to nešto što je generalno normalno, da je usadite deci prave vrednosti, a to da mu daš telefon, mi koliko puta vidite u nekom kafiću gde dete koje jedva drži kašiku, ima telefon da lakše jede, jer ja mogu da pričam ili da idem na masažu ili bilo šta drugo. Ne kažem da ne treba, svako treba da vodi računa i o sebi, ali treba da vodi računa i o detetu. Mi sada čujemo u savetu roditelja i svuda ostalo, kako ja znam gde je ona, na kojoj društvenim mrežama i ostalo, ona je 6 sati u sobi. Pa vi proveravate svakog da vidite li diše za 6 sati u sobi, a kamoli dete da vidite šta je pretraživalo. Mislim, vrlo je jednostavno i kontrolisati decu, postoje ti programi da vi vidite gde je ko bio na netu i sve ostalo. Treba vam 10-15 minuta za to. Treba. Treba. Kad su deca mala, treba to raditi da vidite kuda interesovanja idu. Sad već kad ona ima 14-15 godina, to već ide ustaljenim tempom, ali kada su... To je već narušavanje privatnosti. Pa dobro, ja nisam od tih koja poštuje tu privatnost iz razloga što decu treba ne samo zaštititi, nego ih treba osposobiti za život. I sad, kako svi kažu, to je vreme do 7 ili do 10 godina dok vi možete da utičete. Posle, mislim, to se slabije. Da li bi u školama, vi tu imate veće iskustvo, trebalo, pored školskih policajaca, pojačati sistem evidencije posetilaca, ko ulazi i tako dalje. Zašto vas ovo pitam? Zato što, to će i gospođa Zirojević verovatno se složi, imamo dosta primjera da u školama, recimo, preko puta radnika obezbeđenja ili uz njega, obično sedi neki dežurni učenik koji zapisuje to ili vodi evidenciju ko ulazi. Da li je to dovoljno bezbedno? Pa da im kažem, u svakoj školi ima dežurnih učenika, obično budu 2. Policajac i niko ne prođe, recimo, da ne bude evidentiran da li ću kartu svakom detetu. Tu nije bilo do sada neki problema. No, zaboravljate ulogu... Nije ovo Milorada napravio posetilac.
Ne, ja ne govorim, ja postavljam pitanje o bezbednosti. Ono što treba potencirati, a to svako od nas zaboravlja, pričamo o pedagogu, psihologu, oni pričaju, oni nadpričavanje, ima i svoj kraj. Razredni starešina koji upravlja i rukovodi odeljenjem, koji zna svaku stavku o učeniku, ako ko će pošteno i časno da radi. Znači, od hobija do načina rada, roditelja i tako dalje. Tu zaboravljamo osnovnu ulogu roditelja. Šta će taj psiholog i pedagog, recimo, na času ako se dešavaju te stvari, ko što se dešavaju? Da li uđe neko? Uđe sigurno neko sa strane. Mislim, prođe neko strane kad je veliki mali odmor, u srednjoj školi na pričam, ali gore bude dežurni nastavnik, pa obično primete da je to strano lice i onda zove ili policiju ili odole policajac, pa ga izbaci napolje. Znači, dešava se i taj slučaj, ali je redak taj slučaj. Ono što treba prvenstvo, da obratite pažnju, koje nose s tog posla. Nosilac posla je nastavnik i to je razredni starešina. Prvo mesto je razredni starešina, na drugo mesto je nastavnik. Mislim, ja sam x puta na toj radnoj grupi predlagao, recimo, da te razredni starešina treba se nagraditi. 2.500 dinara koje vi primijete za ulogu i rad odeljenjske zajednice izuzetno mali. Ja sam rekao, neka bude makar 7. I to je prihvaćeno obe ručke. Međutim, od 20. decembra... Šta, 2.500 dinara je nagrada za starešinstvo? Tako, nadoknada. Evo sad je 3.180, 3.200, recimo, nadoknada. Znači, treba se poveća, baš ako hoće pošteno da radi, odeljenje će biti vrhunsko i disciplinano i radno i u svakom trenutku će pozvati tog roditelja. Imamo slučaj da se ne javljaju roditelji. Tu treba primeniti odgovarajuće mere, odgovarajuće kazne, da bi roditelj morao da dođe ili ga prijaviti SUP-u, pa neka prekršajna prijava, zašto ne bolje tu roditeljsku dužnost. Znači, to je osnovna priča i osnovna. Bacimo se na te nastavnike i na tog razrednog starešinu koja je bukvalno sprega škole. Šta je sa razrednim starešinom 7.2? Evo ja nije mogao, odmah ću da vam sad. Kod nas u školi postoji dva ulaza. Na oba ulaza su bili obezbeđenje. Niko, evo ja, mene znaju 8 godina tamo dolazim, ja nisam, mogu da dođem do obezbeđenja i ne mogu dalje. Ne puštaju me nikad. Ti dežurni učenici nisu služili da uzmu ličnu kartu, jer nula tolerancija je. Ni jedan roditelj, niko sa ulice ne može da dođe dalje od obezbeđenja kod mene na ulazu. Oni su služili u stvari za to da kad vi, naravno, dete je zaboravilo blok, užinu, pare, svesku i tako dalje, da otrče, da odnesu ili da nekog pozovu i to je bila njihova uloga. To je sa jedne strane. Sa druge strane, policajac je bio, obilazi učionice, ali oni očekivali su svi nekog spolja, niko nije očekivao dete koje će ući unutra. Da li je razredna, koja je jedna divna žena, nastavnica francuskog, mogla da vidi? Nije, on je tek došao. On je tek došao, nema mesec i po dana kako on došao u tu smenu. On je promenio celu smenu. Tako da se nije očekivalo. Tako da mislim da sve ovo, škola je kriva i sistem je kriv, roditelji su krivi. Mi smo sa tom decom duže. Mi smo bili dužni da vidimo svako svoje dete. U našoj školi, znači, sve ovo nije važilo. Ni razredni, jer nije bio tu. Mislim, nije bio upoznat sa roditeljima i decom. A vi zaboravljate nešto. Nasilna deca uglavnom dolaze iz porodica koje se tako ponašaju. Je li tako? I onda kad vi pozovete roditelje od nasilnika, oni ili ne dođu, i tu se slažem da treba ozbiljno staviti ozbiljnu kaznu za to, ja ne dođem, do stepena da dođu sa 5 advokata i onda prete. I sad, znate, ne vredi ni 2.000, ni 5.000, ni 7.000 da dođe gomila roditelja sa gomilom advokata ili sa užasnim pretnjama koje svi mi vidimo kad odemo u školu. Jednostavno, opet polazimo, mi moramo da se naučimo. Ali, dobro, razredna nije mogla da... Da, ona je znala njega mesec i po dana. Dobro, ali je znao psiholog i pedagog. Ali zašto je promenio smenu? Šta je sa prethodnim razrednim, sa prethodnim...
Pa sad ja ne znam da li on menjao i školu, ali znam da je promenio smenu zbog toga što je... Smene se ne poznaju, osim ako lično znate nekog komšiju. Jer rodičin je rekao neka A, B smena postoji. Da, prvo su rekli, a to nije tačno. U jednoj i u drugoj smeni postoje ta bilingvalni ti razredi. I sada ono što mi mislimo da jeste, to je da se on prebacio u drugu smenu zbog toga što je bilingval, uslovno rečeno, našoj smeni, mnogo jači, zato što su đaci u toj smeni, u toj generaciji bolji. Svaki put je neko drugi, naravno. Pa je on hteo da bude u boljem bilingvalu. Da, samo zbog gledalaca, mi na kažemo, dvojezični. Dvojezično, da, bilingval. Znači, deca pohađaju nastavu na srpskom i francuskom. Da uključimo... Imam jedno pitanje za Petrovića. Ajde, upravo sam to. Izvoli, pitaj. Evo ovako, kad sam ja išao u osnovnu školu, red u školi među nama zavodila je tetkica s metlom. I nikakvog policajca nije bilo nikad. Gde smo došli? Je li to ceo svet? Pa mi, kud svi Turci tu i mali mujo. Pa upravo tako. I ova pandemija koja je za nama je pokazala da smo mi deo tog globalnog sela i da ono što se desi negde, bilo gde, na bilo koje tačke na planeti, vrlo brzo dođe i do nas. Ja sam još 2005. godine dovodio Filipa Dupona, koji je bio direktor jedne osnovne škole u Americi, i on mi je još tada pričao našim i na seminarima o inkluziji, još tada smo krenuli da pričamo o inkluziji, ako je to još nije zaživelo. Ja sam doveo da podelimo ta neka iskustva, da vidimo šta će to doći kod nas, jer ja uvek gledam u budućnost. Ja i danas gledam šta će biti za 5 ili 10 godina i šta nas čeka. I uvek razmišljam šta bih ja mogao da uradim, da to predupredim i da stalno budem u toku i da osluškujem te trendove, da bih mogao da budem spreman za sve probleme eventualne koje budu došli. Ti problemi jesu došli i on je još tada rekao, ja mislim da su izdvajali $5 miliona njihova škola izdvajala godišnje za potrebe obezbeđenja, onih posebnih vrata, skenera i svih drugih stvari, i opet je dolazilo i do pucnjava i do toga da đak unese bombu u lunch paketu i do raznih situacija za koje smo se mi ono po srpski onako naški krstili i čudili, ju Bože, ne daj Bože nikada da se to desi, ali znači ipak, ja ono što kažem, mi prepisujemo od zapada i to polako mora kad tada dođe kod nas u ovom ili onom obimu, ali ono što ne smemo da zaboravimo je da sve ovo što mi pričamo, to je čista kozmetika. Da li će biti sad jedan ili dva policajca, da li će biti jedan, dva dežurnika, ako neko želi da nešto uradi, ima nameru da uradi nešto loše, on će u velikoj meri to da uradi, naročito ako je ovo unutrašnji faktor u pitanju. Znači, ne smemo da gledamo, moramo da vidimo šta je uzroka, a ne da radimo ono što su posledice. Kao što u tom filmu upravo prikazano, kojim ja pokazujem deci, kako je američko društvo pogrešilo i nakon čitavog tog događaja i masakra, oni su pojačali obezbeđenje, uveli vrata i sve druge stvari, optužili su igrice, optužili su internet, optužili su Marilina Mansona, heavy metal, rock i sve one druge stvari kojim je bilo lako, a nisu mogli da urade jednu jedinu stvar, a to je da se liše oružja, zato što se pozivaju na svoj ustav i da to da svako mora i da treba da ima i da se oruži, da se brani čak i od sopstvene države, tako da kod njih je greška u tom ustavu. Kod nas mi možemo da ispravimo i krenuli smo sa razoružavanjem i to je jedan od načina, realno načina koji stvarno može da daje, jer u trenucima frustracije svako od nas može zgrabi prvo šta može, a to je čaša, flaša, slomi prozor, gađe, neko pogodi, ali ako ti detetu ostaviš oružje dostupno, on će iskoristiti oružje. Prema tome, jeste ovaj dobar smer kojim se mi krećemo i to jeste jedna od realno dobrih mera koju podržavam i smatram da će dati, znači, dostupnost oružja ako uskratite i na tom polju se dosta uradi, neće moći dete to kod drastične slučaje, možda će doneti nož, ne daj Bože nešto, ali u svakom slučaju bolje nego da donese, kao što su Americe dešavaju, heklere, kalašnikove i druge stvari. Tačno znam, i sami bili žrtve nasilja. Kako ste se izborili? Da, to je bilo 90-ih godina, bili smo u tim smutnim nekim vremenima, ratne godine, isto je bilo, roditelji puno problema, ali nekako se to potpadalo pod čeličenje, znate, ono, ja sam uvijek bio krupan i onako su se, ali dobro ću da dobrice, i onako su svi znali da mogu da dođu da iskale svoj bes na meni, da ja neću uzvratiti, zato što su mene moji roditelji uvijek, kao što ja vaspitavam svoju decu, učili da nikad ne uzvraćam.
da ja imam uvek odgovornost, ono što ja radim, to je moja odgovornost da sam ja odgovoran za svoje postupke. I da ako ja mogu nekako da podnesem, kao što većinu života radim, podnosim mnoge probleme ovog sveta, zato što imam neka široka pleća, mogu više, trpeljiv sam, izdržljivi, imam više živaca, imam više razumevanja i tako dalje, nekako se uvek to lomilo na meni. Tako da su mene naučili da podnesem onoliko koliko mogu. Ja sam očigledno mogao da podnesem više od nekih drugih, ali to ne znači da je to dobar put i pravi se trpeti, jer mnoga deca ne mogu da izdrže određene stepene nasilja. A danas u svakom slučaju postoji nasilje, kako ga god bi im nazvali, znači i na mrežama, i verbalno, i digitalno, i svakodnevno, znači ono nazivanje imenima, i socijalno, ja kakve patike nosiš, ja imam skuplje, i mnoge druge stvari. Nasilje svuda oko nas, to je u čovekovoj prirodi, ali moramo vaspitavati našu decu. Meni je izuzetno teško, imam troje dece. Zamislite koliko je meni teško da ih ja vaspitavam u ovim vremenima, da ovo sve što vide oko njih, da nije društvo u pravu, nego i da je njihov tata u pravu, da me slušaju i da će jednoga dana to uroditi plodom i da će tek tada videti. Jako je teško držati ih dovoljno motivisanim, onako i organizovanim vojnički, da istrpe mnoge stvari koje se dešavaju na mnoge anomalije u društvu, da ne reaguju. Samo je kratko da vas pitam, gospodine Petroviću, šta vam znači, vi imate taktiku koju zovete sistem ruku, kada dete pada, mora neko da ga uhvati. Šta to znači? Tako je, pa to je ono što ja zovem, naš sistem je preventivno postavljen. Dakle, sistem je tu upravo računajući na sve te ruke, ono što ja zovem, a to su svi oni činioci koji su zaduženi za obrazovanje i vaspitanje jednog deteta. A to je prvo ruke roditelja, koji treba najčešće da ga drže, ali kako se desi da porodica nije stabilna, kao što je očigledno ovde slučaj, ima neki problem, očigledno su ga oni ispustili. Druge ruke, dakle druga odbrana, neka membrana, znači ili neki zid odbrane, bila bi ta škola. U toj školi, ono što slažem se i kolega što je rekao, znači tu je direktor, tu je pedagog, psiholog, odeljenski starešina, drugari, dakle svi oni moraju, neko se nađe, najbolji drug, neki put najbolji drug bude taj koji te zadrži, da ne padneš, da kažem, u tu tamu. Neki put to bude tvoj idol, učiteljica, neki put nastavnica biologije koje se diviš, razredni starešina. Neko mora da primeti, to su sve te ruke, sve te ruke koje drže jedno dete u današnjem društvu. I kad se sve te ruke sklone i dete tresne, znači opod, desi se ovakva situacija. I zato je meni žao, znači svi smo zakazali. Svako nosi svoj teret i svoju odgovornost. I to moramo da priznamo. Naravno, roditelji najviše, ali znamo i jedno dete, znači nije mi ovo što pričamo, ovo su spoljni faktori koji utiču, koji su uticali na njega, ali iz porodice, znači iz DNK, ono što izvire iz mentalnog sklopa, pa te kasnije da će neka igrica da ti potvrdi da si u pravu ili ne znam slušanje kakve muzike, ali ništa spoljašnje utice ne može da toliko ima koliko ima ono odakle si potekao i ko si ti zaista u stvari. Smo Petroviću svi zakazali, onda niko nije kriv. Da li je pogrešna tvrdnja da škola odavno više nije vaspitna ustanova nego samo obrazovna? A po PISA testovima možemo da diskutujemo koliko je dobra obrazovna, a piše u zakonu da je vaspitna obrazovna. Obrazno-vaspitna, da. Nažalost, vi ste totalno pravi. Vaspitna uloga, nešto u tim srednjoškolskim školama gde dolaze deca sa slabim znanjem, sa zapuštenim vaspitnim deo, to su obično deca, svi znaju, vršeni su testovi raznorazne, ankete raznorazne, dece razvedenih roditelja, alkoholizam, narkomanija, staratelji kod babe i dede i tako dalje. Bukvalno nije niko mogao da im utre put u tom vaspitnom delu. U školi kad dođe nastavnik ili u smislu razrednih starešina, zbog izuzetno male nadoknade za tu priču, ja mogu da budem iskren, sem opravdani i neopravdani izostanke, retko ko tu nešto posebno obraća pažnju. Vi morate da primetite u odeljenju da imate par učenika koji su vaspitno zapušteni. Kaže, treba nam psihologi, psihologe, pedagoge, pedagoge. Šta? Treba se motivisati učenik, treba raditi sa učenikom, treba ovo, treba ono. A gde si ti, da ti to radiš? Gde je pedagog da napravi plan učenja, kako učenik da uče? Znači, tačno se zna da ne može matematika, recimo i fizika, da napravi svakom učeniku kako i na koji način treba da uputi način učenja, da ga uputi i način
kako će da savlada to nastavnu jedinicu. To je uloga psihologa. Ovo je psiholog treba način ponašanja. Kako rešiti probleme kojem dođu? Kako se osloboditi jedinice koje dobiti i tako dalje. Imate, nažalost, i popustljivost nastavnika da imate izuzetno ambiciozne roditelje koji traže, recimo, bez obzira na što osnovnim školama, koji traže 5 bez obzira što je to ocena 2, a nema nikakve kontrole koje treba da proveri da li taj učenik zna za 5, za 3. Na kraju, test koji će pokazuje... Da li to znači da se nastavnici, da se roditelji plaše i nastavnika, a ovi se nastavnici opet plaše nekoga iz ministarstva ili... Pa ne, plaše se, da im kažem, plaše se direktora. Kako misliš, roditelji plaše nastavnika? Obrnuto, mislim da se nastavnici... Ja sam rekao, nastavnici plaše roditelja. Izuzetno se plaše roditelja, izuzetno pretnjom inspekcija, pretnjom raznorazne... Pretnjom od ozgo, znam u ministarstvu čovjeka. Ovo što govorite, dajte mi dvojku. Da, da. Ne dvojku, kakvi dvojku, dvojku ovako dobijete. Dajte mi 4 ili 5. Nekakvi dvojko onda... Mislim da nismo ni da četvorke da gurali, mislim da traže isključivo petice, da. Isključivo petice. Da, da. Ako vi dobijete recimo dvojku i nadaj Bože jedinicu, onda dođe roditelj, baca vežbanku, pljuje, psuje nastavnika i tako dalje. Mislim, onda je direktor... Onda mu ubeđuju detetu, mrzite, mrzite nastavnik. Da, to je priča. I onda direktor ne ide na stranu nastavnika, ne ide na stranu roditelja. Pa nisi trebao tako, pa krni se ugled škole, pa bit će problema sa školom. Kakav ugled škole kad je u pitanju... Milorade, gost priča, ne komentariš. Gost priča, izvinjam. Ajde, ne. Ne mogu da se i ja se malo ponete emocijom, izvinjam. Ti si vrlo često veoma začuđen, pa ti užeći kad neki gost kaže, a ti kažeš, ma da li je moguće? Nije tema da vodimo takve razgovore. Da li je moguće? Da kažem, deca su u smislu od... posle 2000. godine prezaštićen. To je zapušteno više psihologa i pedagoga nego bilo kog nastavnika. Recimo, kad je ministar prosvete bio Gaša Knežević. I u ministarstvu i ovamo, koji uvijek nađe opravdanje za dete, koji nađe uvijek, recimo, popustljivost. Zakon se menio na strani deteta, čak će jedno vreme davan, kaže, plus 35, hvala ti, Žarko. Znači, ti si mogao se 35 iz ostanaka da ideš i preko 40 da te nisi uči škole. Pa ja ne znam, recimo, kada su zadnje vreme učili učenik u školi. Pa primjera mi je ova, recimo, i Trstenik. Žena tela poginu, oni se vratili u školu. I sad se šegače, recimo... Mislite na ono što su je izvukli stolicu? Da, da, koje je moglo da pogine. A imate niz primjera, ja sam se taj primjer rekao, i nikom ništa. Znači, ti isto čovječe mora da govoriš križu. Ma poprni dom ti je za tebe. Mislim, moramo disciplinu da dovedemo i red. Jel bi vi vratili šibanje? Ne šibanje, ne šibanje. Klečanje na kukure? Pa ne znam, ja nisam za te mere, ali jesam za popravni dom. Nema ni to. Jesam za popravni dom, vaspitni dom. Vaspitno popravni dom. Sedi tamo 6 meseci pa nauči. Ja kad sam počeo da radi, bukvalno je guranje bilo nastavnika, dečko, pap, godinu dana u popravnom domu u 6. beogradskom gimnaziju. Pa da, ali... Prema tome, vi ćete tamo da se prevaspitate i da znate šta radite. Znači, nakon toga, pojednostavljenje tih ocenjivanja, nema 5 advokata koji se tiču, dovedi 5 advokata, ali ako si ti načinio, recimo, primjer, kao što je bilo, 25 neoprednih izostanka, beru se čas, isključenje automatski. Nema tu. Te da li je, da vidimo to koliko je vaspitni deo uticao ulogu, koliko je pedagog uradio, koliko nije uradio na bolovanju pa ga nema, pa nakon toga da li uradio, nije uradio, pa se odlaže recimo disciplinska komisija, pa to traje par meseci. A on za to vreme čini još 5 prekršaja, nikom ništa. Gospodine Antić, u vaše vreme. Pa pusti vaše vreme. Pa pusti to vreme. Pa šta misli da možda se vrati to vreme? Čekaj, nemoj da me prekidaš. Pa šta ti misliš da je tetkica u ono vreme bila zakon? Čekaj, dozvoli Zorane da kažem nešto. U vreme vaše, u vreme Zoranovo i moje, kada nastavnik uđe u školu, prvo ne znaš šta ću da pitam, a već me prekidaš. To je nekorektno. Ajde, pitaj. Znači, u naše vreme, kada se ulazilo, kada nastavnik ulazi u učionicu, jesmo mi ustajali? Jest, jest. Jel moralo da se ustaje? Jesi ti ustajao, Zoran? Jesam. I ja sam ustajao, svi smo ustajali. Ustajali su i na CK, kad uđe ti, pa svi ustanu. Pa pusti CK i sada to, nemoj da mešaš politiku sa... Pa to je to vreme, kako ne razumeš to vreme, nepovratno. Da, i sad ćeš da kažeš komunisti i tako dalje. Znam tu priču. Nisam pomenuo komunisti. Pa znam šta hoćeš da kažeš. Ali molim te, u naše vreme to nije bilo.
što danas đaci kad nastavnik uđe... A nije bilo ni mobilnog telefona u tvoje vreme. Hvala Bogu što nije bilo mobilnog telefona. Zato smo odrasli kao dobra generacija. Generacije imali smo lepo detinjstvo. Jesam u pravu? E sad mi recite, ko je ovde kriv što to ponašanje prema nastavnicima više nema? Evo ovako, ja ću vam reći, roditelji... A nije Gaša Knežević. Ne, ne, roditelji. Dobro, dobro, i Gaša Knežević. Roditelji, ministarstvo prosvete i sami nastavnici koji su popustljivi, koji nemaju nikakvu, recimo, kontrolu. Meni kad to vreme, recimo, eto, predođe nadzori pa pogleda kako ja držim čas, da li sam imao kredit te i te, znači ja odgovoram, automatski dođe kod direktora pa kaže zašto ti ne znaš držiš čas, pa vi... I zašto niste dobro napisali prve? Pa dobijete dogovarajuću kaznu. Prema tome, znači, svi su ovde, svi su na neki način krivi. Pa evo, i Petrović kaže, svi smo odgovorni. Čekaj, upravo želi da nešto... Naročito obrazovanje, naročito obrazovanje. Režija mi javlja da želi da reaguje gospodin Petrović. Izvolite. Izvolite. Da li dva ili tri prsta sad? Da li smijem da se javim? Izvolite. Imate reč. Imate reč. Petrović, izvoli. Tako kaže nastavnik. Izvolite. Hvala puno. Hteo sam da kažem, apropo upravo te priče, naše vreme, ovo vreme, znate kako, mi smo od uvek bili i geografski i ovako politički opredeljeni, znači tu negde u sredini, na toj ruži vetro između istoka i zapada. I mi smo se ipak odlučili, dakle, nakon ono bivše XU i tako dalje, da krenemo, da kažemo, tim zapadnim putem, i to je i zvanična politika i ove vlade i države i tako dalje, Evropska unija, i prihvatili smo te vrednosti, a sa tim vrednostima smo prihvatili dosta obaveza koje proističu iz toga, tu su i dečija prava i demokratija i sve ono što sa tim nosi. Ja recimo kada idem u zapadne zemlje, to se upravo vidi jako slično kao kod nas, međutim kada idem, evo bio sam u Indiji, bio sam u Rusiji, nisam bio u Japanu, ali znam kako i tako dalje, tamo i dalje nastavnik sme da i da fizički kazni đaka, da uradi šta god treba, ima podršku roditelja, podršku direktora, rektora, svega, i on je i dalje svetinja. Ali i dalje postoji fizičko kažnjavanje. Sad iz našeg ugla, mi bismo sad to već rekli, znate kako, to već nije u redu, da moje dete ovo, ono, dakle, mi smo odabrali svoj put, što znači da ćemo sada do autoriteta u učionici doći mnogo teže. Dakle, nećemo moći samo više da nam neko ukaže svoje poštovanje, samo zato što smo mi nastavnik, profesor i tako dalje, jednostavno a priori. Toga više nema. Zato sada moramo da se izborimo sami, na mnogo teži način, pričajući sa decom, približiti se njima, ostvariti neki kontakt preko njihovih interesovanja, tako što je mnogo teže, mnogo više vremena iziskuje truda, mudrosti, usavršavanja i svega, ali to je put koji smo mi izabrali. Tako da povratka na staro očigledno neće biti, ja samo kažem, postoji i dalje zemlje koje su u tom našem nekom prošlom sistemu gde to i dalje funkcioniše, mi bismo voljeli da to imamo, ali kroz ove vrednosti, kroz ovo što smo mi prihvatili da budemo i deo sveta kakome stremimo i gde gledamo u budućnost, to neće više biti moguće. Sami smo sebi otežali, ali to je, slažem se, put koji smo izabrali i morat ćemo doći zaobilaznim putem do nekih ciljeva i do tog poštovanja i autoriteta koji se nikad više neće vratiti, tek tako, a priori to budite sigurni, šta god doneli, kako god odluku, preporuku i tako dalje. Neće se sigurno vratiti koliko god da neko priželjkuje i sa nostalgijom se seća tog vremena, a u suštini seća se svoje mladosti, Milorade. Nego ja drugo da pitam. Onaj ko je rekao da su ovo zbog zapadnih vrednosti podneo ostavku, koliko se sećam, je li tako? Zapadne vrednosti TZV ima i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Finskoj, koja ima najbolje obrazovanje, pa sumnjam da tamo neko može da izmakne stolicu nastavniku. To je bilo i u Rusiji, i u Kini, i na Tajlandu, i svuda. To su vrednosti koje, u slučaju da ne zadržimo tradiciju, a sve uzmemo globalistički, odnosno iz globalizacije, gubimo. Treba uzeti tradicionalne vrednosti koje su nam koristile i spojiti ih sa mnogim korisnim stvarima koje globalizacija nudi. I slažem se sa tim da se svako mora, ne možete, stalno se priča o nekoj plati. Znate, vi kad ste profesor, lekar ili nešto, vi nešto radite jer je to vaš poziv
a ne sada da ja ću zbog plate da radim. Ako ćeš da radiš zbog plate, da budeš nastavnik, onda bolje i nemoj. Ako mi je nedovoljno 2.500 dodatak, onda ja ću ja samo da gledam evidenciju neopravdanih, opravdanih, da zakazujem roditeljske sastanke onoliko koliko moram, a ovo šta se dešava u razredu, kakav problem može da proizvije, to ćemo da rešavamo kad se desi, ako se desi... Roditelji neka rešavaju. Roditelji viču, neka škola rešava. Gospodin Žirović, jedno važno pitanje, Zoran je postavio apropo vaših 7 mera. Moramo. Ne. Samo da postavim pitanje. Ne, postavit ćeš. Moramo Petroviću da postavimo da bi ga isključili sa VMX-a zbog Luka. Zbog sledećeg gosta, izvolite. Gospodine Petroviću, samo da vas pitamo na kraju. Šta mislite kada kažete samo jurimo glupe ocene mesto da decu učimo ljudskosti, razumnosti, pravičnosti i tako dalje? A eto, upravo mislim na to da smo se zaboravili negde jureći, uvek gledamo, imamo svi neke svoje ciljeve, roditelji trče za novcem, imaju velika očekivanja i od sebe i od dece, decu guraju na mnoge stvari i aktivnosti koje nikada neće trebati, niti su deca za to zainteresovana. Juri se uvek da se bude najbolji u svemu, to je upravo trka u kojoj trčiš sam protiv svih, a ne zajedno kao što smo nekad živjeli u nekom zajedništvu i tako dalje, ali to je opet, kažem, to je to neko novo vreme i svi gledaju da daju neku prednost svom detetu, da juri, da bude najbolje, da bude bolje od svega onog druga, ali u toj trci smo izgubili ljudskost, izgubili smo to da kad trčiš, da staneš ako neko padne iza tebe, da se vratiš, da mu pomogneš da ustane, a ne da kažeš u jedan manji koji će me stići i tako dalje. Trčimo previše i zaboravili smo na te vrednosti ljudske koje su nas nekad krasile i to je ono vaspitno koje se izgubilo u obrazovno-vaspitnom radu. Ja ne znam da li iko ima utisak od mojih kolega da se mi bavimo uopšte nekim vaspitnim radom. Nekako smo to ostavili roditeljima, kao što kažu, roditelji znaju dosta da budu nezgodni, prete, nećemo se previše mešati u porodične poslove, čak i kad vidimo da dete ima neki problem, ja je nezgodan je roditelj, ovo ono, nema ništa od toga, ja mogu da mu pričam, dete me neće slušati, preovladat će roditelj i tako dalje, i tako dalje, tu je neki začarani krug i mi smo jednostavno to vaspitno zapostavili jer smatramo da tu nema napretka. Međutim, ja nisam to zapostavio, ja sam u poslednje vreme, moj rad je sve više vaspitno obrazovni, gde zaista, ja sam uvek gledao da đacima svojim dam ono što im treba. Ja im dajem ono što mislim da njima sad najbolje. Da se vratimo mi na aktualnu situaciju. Moramo da vas prekinemo i da vas zahvalimo, pošto ćemo uskoro imati još jedno uključenje. Vama hvala na učešću u emisiji. Znači, kad će početi nastava? I da li je počelo? Počelo je. Povratak u školu je počeo, ide se dan po dan nekim odeljenjima, ide da nastava se nastavi, a negde još uvek razgovaraju, to zavisi koje odeljenje je kako pogođeno. Imate odeljenja gde nekih đaka nema pa se oni nisu vratili, a neki koji su recimo bili u drugoj smeni ili od prvog do četvrtog razreda, to je odvojena zgrada, njima je bilo lakše da se vrate. A iz neposrednog tvog uvida, jer ta psihološka pomoć znači i pomaže? Znači, pomaže, da, naravno. Čak nam je jedan od zahteva 7.2 je upravo bilo to da se zadrži ta psihološka pomoć, jer ne znam kako bismo se mi snašli kao roditelji, ipak je tamo ima 80 ljudi u svakom trenutku. A u školi koliko ukupno ima đaka? 1111. Dobro, a šta ti misliš na te priče? Treba srušiti školu, ali svakako je treba renovirati, jer to kaže i neka praksa iz... Ne, renoviranje je bilo već predviđeno od pre nekoliko godina, tako da škola ima kompletne dozvole koje su potrebne za renoviranje. Mislim, školi je došlo vreme renoviranja i ovako i onako, a ovo je sada, tako da kažem, povoljan trenutak, ako gledamo samo to, da se škola renovira. E sad, ono što ja sumnjam, to je da se tolika škola baš renovira za 2 meseca. To mislim da je slabo. Da, da je neizvodivo, tako da treba smisliti šta sa đacima sledeće godine, jer ih ipak ima 1000, gde ih smestiti na drugi mesto. A da li misliš da neće biti odlaska iz škole?
Mislim da će biti. Da će biti, naravno da će biti. Tu ima i dodatnih škola, mislim, blizu ima drugih škola. Ova deca, pre mislim ova deca koja nisu ništa videla i tako. Ovi koji su videli, to su već 7. i 8. razred, mi odlazimo pa odlazimo za 2 nedelje ili već koliko. 7. razredi, koliko sam ja videla, deci je značilo da dođu baš tu, da vide baš te svoje profesore i da vide baš te svoje drugove. I da ih je to više lečilo nego to što ih mi nismo davali da dođu, priđu i tako dalje. To što je nama teško da prođemo pored škole, oni su se skupljali oko škole od prvog dana. A šta reći deci, kao godište tvoje ćerke, kad, na primjer, vidi to da neko, kao ona devojčica, šalje poruke care i tako dalje? Mislim, ne treba ništa da im kažemo, da smo ih valjda dovoljno vaspitali da oni znaju da to je neprimereno i da bilo je recimo sada da je jedan dečak preimenovao ime škole na nekim tim društvenim mrežama na Google-u i mapama i tako dalje, a da je drugo dete odmah reagovalo, tužilo, odnosno roditeljima, i da su oni tužili dalje policiji pa je to rešeno. Znači, oni imaju dovoljnu svest o tome šta je ispravno, šta nije, velika većina njih, tako da oni prijavljuju sve te TikTokove, društvene mreže i tako dalje sa neprimerenim sadržajem. Zato što oni to vide pre nego mi, da. A je li bilo predloga zaista da se promeni ime škole? Svih predloga koje možete da zamislite je bilo, da. Svako ima nešto što bi mu možda pomoglo, mada mislim da su ovi odelenja koje su stvarno pogođena, tipa 7.2 i 5.1, kako već beše, da su oni dali konstruktivnije predloge nego ovi koji su ipak najmanje bili tim pogođeni, a to je ti u drugoj smeni ili od prvog do četvrtog razreda, ta zgrada je odvojena od ostalog. Da li je eventualno rešenje, osim onoga što vi kažete, veće plate i tako dalje? Da kažem, ja mogu da kažem da me prvo to... Vladislav Ribnikar je jedna elitna škola. Da. Znači, da su roditelji izuzetno plateži mnogo. Mnogo veće nego taj nastavnik koji prima 70.000. Početne plate nastavnika 70.000. I vi meni kažete, da li ćete vi da radite za te pare? Pa vi ste izabrali da radite. Da, izabrali smo da radimo. Ali mora da se vrednuje, mora da se, gospođo, vrednuje i rad nastavnika, koji je izuzetno težak. Izuzetno težak sa sadašnjim roditeljima i sa sadašnjom decom. Ja isto radim u prosveti, tako da znam. Ali ste vi rekli, vi ste rekli da to, vi ste izabrali taj posao i radite 70.000. To je neispravno. Prema tome, neispravno je za to građanin starešinu za toliko malo prima. Znači, ti, ako policajac koji sedi u toj školi ima mnogo veću platu od nastavnika, gde smo mi u toj listi? Prema tome, gospođo, vi svi znate da je, recimo, nova sloboda. Nisam ja to rekao, Marš je rekao, novac je sloboda. Đaci, bez obzira kada, mora da se vrati u školu, mora da se nastavi život. Ne možete vi da pravite toliko 800 dece za drugarstvo, solidarnost, jedinstvo, pa je na neki način izdanje. Ali korak po korak, step po step. Znači, mi ne može samo roditelj odlučuje. Pa tu postoji struka, postoji jedan nastavnik, postoji i psiholog, postoji i u ministarstvu raznorazne ljudi, i pomoćnici, i tako dalje, za osnovno obrazovanje, načelnici, i tako dalje, koji znaju više od mene, više od roditelja, više od bilo koga, znači kada, na koji način treba da se vrate deca u školu. I mora, da li će u toj školi ili u nekoj drugoj školi koji možda postoji druga smena, imate izuzetno prazni škola po centru Beograda, Kralj Petar recimo, drugi je izuzetno prazni. Mislim, jako blizu. I još drugi škol na Vrčaru. Da, 1100 džaka u ovim okolnima imaju sada dve smene. Dobro, imate one velike škole, ogromne škole, recimo, pa može popodne, recimo, jedni, drugi prepodne ili obrnuto ta priča. Da, Drinka ima dve smene, Jovan Miodragović ima dve smene. Dobro, ja kažem, za ovo sam rekao školu sam, zato što smo mi sa 1400 džaka bili u toj školi, recimo, bili u toj školi ime nastavno, zato što škola je renovirala. Ne, rešit će se to je ovako bilo kao program. Ali je mogo, recimo, za vreme se renovira škola, u drugoj školi popodne se nađe zgrada i da ta deca idu. Eto, na Vrčaru, jako pričali smo sa ljudima iz baš ministarstva, oni su rekli da teško ima. Ne može, gospodo, da roditelji uzmu stvar u svoje ruke, a da ljudi koji vode ministarstvo i koji su na neki način plaćeni od poreza, od... I da oni, recimo, budu dominanti u toj priči. Mora i struka na neki način da kaže svoju reč i da se ta struka uvažava i pošto se završava. Zahvaljujemo vam na gostovanju.